Nam čestite na pobedi. Rekao bih da podeli prvo poluvreme ste delovali veoma ubedljivo. Rekao bih savremeno, mnogo bolje nego ranije. U drugom poluvremenu ste malo stali. Radnički je borbeno što je uspeo da postigne taj drugi pogodak. Razliku u kvalitetu se vidi. Pa dobro, realno razliku u kvalitetu se vidi. Znate kako, ovo je jako teško gostovanje. Mislim da će svakoj ekipi teško biti ovde da izvuče i bolje. Moji igrači su pružili, da kažem, svoj maksimum u prvom poluvremenu. Uvijek su te prve utakmice jako teške i nezahvalne. Naravno, zadovoljan sam segmentima igre pojedinih igrača, u pojedinim segmentima i nisam baš toliko, ali dobro, prva je utakmica, već trebamo da se spremamo za sledeću utakmicu koja nam je u sredu protiv Spartaka u Subotici. Igrali se po nekom onim vremenskim uslovima, rekao bih. Pa dobro, to je što je. Mislim, nema šta. Nehumani uslovi, pomoći trenera, ovako glavni trener, teren koji je dobar, stoji sa strane. To mi prigovaramo svi. Ali to su opet stvari koje neko drugi odlučuje naše ovde, da pružimo svoj maksimum, da pružimo deci što je više moguće uslova dobrih za napredak, ali šta da radimo. Kratko, Radničkom čeka na Silić. Pa Radnički, da kažem, dobro organizovana ekipa, nemaju neki preterani kvalitet, ali organizovanom igrom i borbenošću mislim da će dobro igrati ove sezone.